Ćao drugari! Ćao! Znaš li gde se ja danas nalazim? Na polju. Pogledaj oko mene. Ja se nalazim na snegu. Decembar je mesec i napadalo je mnogo snega. Sneg! Da li ti voliš sneg, drugaru? Da! I ja isto! Pogledaj ovo. Mislim da je ovo Sneško Belić. Wow! Pogledaj samo kako je presladak. Ja kada sam bila mala, ja sam obožavala da pravim Sneška Belića kada padne sneg. Kako se zove ovo što on nosi na glavi? Da li znaš? Šešir! Tako je, to je crni šešir. Da li vidiš još nešto što je crne boje na njemu? Njegove oči! Šta to? Oči! Tako je, drugaru, bravo! Njegove oči su takođe crne boje. A koje boje je njegov nos, drugaru? Naranđaste! Naranđaste, tako je. Trebaš da si ponosan na sebe, drugaru. Sneško Belić ima šargarepu za nos. Šargarepu! A šta to Sneško drži u svojoj ruci? Metlu! Metlu, tako je, drugaru. To i jeste metla. A da te pitam, šta ti najviše voliš da radiš kada padne sneg? Da se sanka! Ti voliš da se sankaš. Wow, pa to je sjajna ideja. Ja najviše volim da se grudvam sa mojim drugarima. Pogledaj ovo veliko brdo, drugaru. Kako je samo ogromno i totalno je prekriveno snegom. Pogledaj koliko puno ljudi ovde ima. Oni se skijaju. Oni imaju skije na nogama koje koriste da klize preko snega niz brdo. Oni se penju do vrha brda žičarom i onda se spuštaju niz brdo sve do podnožja brda. Od gore ka dole. Hajde da kažemo ovo zajedno. Od gore ka dole. Hajde sada da pokažemo to rukama zajedno. Od gore ka dole. Bravo, drugaru! A da li znaš šta ja najviše volim da radim kada pada napolju sneg? Šta? Ja najviše volim da skuvam šolju toplog čaja, da uzmem svoje omiljene grickalice i da gledam kroz prozor u milione pahulja koje padaju sa neba. Da li želiš da ih brojimo zajedno, drugaru? Da! Hajdemo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo, drugaru! Izbrojali smo svih 20 pahulja zajedno. Oni tako brzo padaju. Jel' tako? Mnogo ih je. Oni toliko brzo padaju da nismo stigli sve da ih izbrojimo. Ali nema veze. To možemo i drugi put. Drugaru, da li ti znaš da je svaka pahulja koja padne sa neba drugačijeg oblika? Stvarno? One se sve čine da su iste, ali ako bi ih gledali ispod mikroskopa, onda bismo uvidjeli da svaka pahulja na svetu ima potpuno drugačiji oblik. Wow! Zar to nije interesantno? Drugaru, hvala ti što si proveo ovo popodne sa mnom. Ja sada idem kući da se malo zgrejem, zato što je napolju veoma hladno. A mi se vidimo uskoro u nekoj novoj avanturi. Ćao, Ksenija! Ćao, drugaru!